A ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić potvrdio je za Insajder da su iz ruševine izvučene dve osobe, od kojih je jedna 20-godišnja devojka. Mediji su prethodno preneli da je jedna od izvučenih devojčica, ali Dačić kaže da je do zabune došlo jer su spasioci pogrešno razumeli informacije. A na vezi je u ovim, našoj vezi u ovim trenucima profesorka fakulteta Unijam Vesna Rakić-Vodinelić. Sa njom razgovaramo o odgovornosti državnih institucija tokom cele ove tragedije. Profesorka, da li se čujemo? Da. Dobro večer. Dobro večer. Da li nam ova nesreća ukazuje na propust u sistemu kontrole koji bi morala da sprovodi država? Prvo je počela time da kriza odgovornosti neminovno dovodi do krize poverenja. A krizi odgovornosti u ovom našem društvu u poslednjih nekoliko godina, može se reći i čitavu deceniju, došlo je između ostalog i zato što postoji kriza nadležnosti. Veoma često za važne stvari postalo je nejasno, iako postoje propisi o tome ko je za šta nadležan. Ja ne mogu ništa da kažem o građevinskom delu svega toga, naravno ništa o tome ne znam. Čula sam neke detalje i protivrečnosti koje se tiču toga da li je nadstrešnica bila rekonstruisana ili nije bila rekonstruisana i verujem da će neki manipulativni koraci u tom pogledu već izaći na delo. Ali ono što može da se vidi u ovoj državi i sada bi govorila i kao pravnik i kao građanka ove države, jeste da je ta kriza nadležnosti dovela do toga da ljudi koji su na vlasti i oni koji su funkcioneri, koji obavljaju važne poslove, ne odgovaraju u stvari gotovo ni za šta. Šta to zapravo znači i čemu to može da vodi? Ako niko nije nadležan ni za šta, a mogli smo da vidimo u nekim stvarima koje su neuporedive sa ovom tragedijom, da su se recimo u raznim izbornim sudovima, sporovima sudovi oglašavali nenadležnim, onda niko ni za šta nije ni odgovoren. I ja verujem da će u reči predsednika Republike koje se večeras očekuje izostati reč ostavka. Čula sam izjavu ministra građevine. Dobro je što je počeo sa izjavom saučešća, ali njegova sledeća rečenica morala je da glasi: osjećam se odgovornim i podnosim ostavku na svoju dužnost. Tu rečenicu od njega nismo čuli. Bojim se da nećemo čuti ni od jednog gradskog funkcionera u Novom Sadu i da nećemo čuti ni od jednog funkcionera u Republici Srbiji. A ako se ljudi ponašaju kao da imaju apsolutnu vlast nad ljudima, pa čak i nad okolinom, životnom okolinom, ako zapravo smatra onaj koji je na vrhu da je nadležan za sve, to znači da za sve mora i da odgovara. I tako nešto, međutim, ne možemo očekivati u ovoj situaciji, pod ovim okolnostima i u ovoj našoj zemlji. Ali upravo imali smo brojne nesreće poput ove NES-a, naravno ovako tragičnim ishodom, i ono što je negde zajedničko za sve je da se uglavnom ne sazna ko je u tom sistemu zakazao, a predstavnici vlasti danas kažu nije trenutak da se utvrđuje odgovornost, a kasnije se po pravilu sve zaboravi. Da li uopšte očekujete da postoji mogućnost da se utvrdi ko je u državi zakazao? Vidite, mi smo imali nekoliko veoma dramatičnih slučajeva. Ja ću među njima izdvojiti recimo dva ili tri. Kada se desila ona strašna nesreća u rudniku Soko, vođene su razne istrage, vršena su razne veštačenja i onda se tu došlo do zaključka da se stvarima pripisati, tako da kažem, višoj sili ili tome što je rudnik opasan posao i takve stvari se jednostavno dešavaju. Takođe, kada se desi onaj pad helikoptera, ništa se tu nije utvrdilo, samo je jedan vojni oficir dobio disciplinsku kaznu, vidimo da je posle vrlo dobro napredovao. Kada se dogodila tragedija u školi
Vladislav Ribnikar. Naravno, niko nije ni pokušao tu tragediju da pripiše neposredno nekome iz državne vlasti, ali se očekivalo da državna vlast reaguje promenom sistema. Oni su rekli da je sistem sve ovo izdržao. To isto važi i za ono što se desilo u Mladenovcu. Dakle, ja nažalost moram da kažem da nema mnogo vere u to da će nadležni organi, kako neki upravni, pre svega inspekcijski organi, tako oni krivični organi, dovesti do nekakvog, neke uverljive spoznaje, u spoznaje u koje bismo verovali, ili bar većina ljudi verovala, ni u ovoj stvari. Ono što, međutim, odgovorne ljude u gradu Novom Sadu i u Republici Srbiji ovog puta neće moći da, tako da kažem, izvuče od odgovornosti, niti će moći time da manipulišu, jeste da nije u pitanju nikakva elementarna nepogoda, da nije u pitanju nikakvo opasno ili tako ugroženo vazduhoplovno telo kao što je bio helikopter, da nije u pitanju nikakav gnev maloletnika ili mladog čoveka, nego jednostavno stvar se srušila sama od sebe. Nije bilo vetra, nije bilo zemljotresa, sada se pokušava cela priča nekako okrenuti na tu stranu, da li je bilo rekonstrukcije ili nije bilo rekonstrukcije. Ponavljam, ja o građevinarstvu ne znam ništa, ali iako nije rekonstruisana ta nadstrešnica, da li je ona uopšte povezana i kako je povezana sa preostalim delom zgrade. Ministar policije je prvo svim medijima saopštio da je 8 poginulih, a onda su usledile neke ekskluzivne izjave. Dakle, prvo za televiziju Pink 11 poginulih, nakon toga samo za RTS 12 poginulih. Ovakve informacije, bar se nama čini, ne bi smele da budu ekskluzivne ni na koji način, jer su ovo informacije koje u krajnjoj liniji interesuju sve građane, dužni su da o svemu obaveste javnost, a pre svega jer odnos prema porodicama poginulih. Ekskluzivnosti u tragedijama nema. To je prosto jedan onako bezobrazan nedostatak dobrog ukusa. Ništa drugo ne mogu da kažem o tome. Zaista. Kao da im je najvažnije koja će televizija prva da sazna. Ovo je toliko strašno da ja teško mogu čak i kad su ovakvi ministri u pitanju u to da poverujem, ali pošto vi znate bolje od mene kako se prikupljaju informacije u medijima, ja vama verujem, ali ako je to tako, to je stvarno poslednji bezobrazluk. Ne, suština je u tome kolika je odgovornost, odnosno da li uopšte postoji odgovornost onih koji nam saopštavaju informacije. Mi smo dužni da informacije objavimo, dakle dobijemo tačne i blagovremene informacije. Naravno, po to ne treba čak ni pitati, odgovornosti tu nikakve nema. Da ima odgovornosti jedan i drugi ministar, bi nam se obratili i rekli da se desila stravična tragedija, rekli bi ono što znaju o poginulima i o umrlima, izvinili bi se zbog svoje moralne odgovornosti i rekli da podnose ostavku i da će ostati samo onoliko koliko moraju dok se sve ne istraži. To je normalan odnos u uređenim zemljama prema ovakvim stvarima. A profesorka, kad bismo posmatrali sve ovo samo sa pravnog aspekta, koliko smatrate da bi ovakva jedna istraga mogla dugo da traje pre nego što dobijemo odgovor ko je zaista odgovoran za to što se je pala terasa ispred stanice? Koliko veštačenja tu treba da se izvrši, koliko svedoka treba da se sasluša, a što više veštačenja mora da se izvrši, što više svedoka mora da se sasluša, toliko će duže trajati istraga. Ono, međutim, od čega istraga ne bi smela da zavisi, jeste da ne sme zavisiti od toga ko bi možda mogao biti odgovoran i prema kome bi se istraga mogla usmeriti. Da li bi to bili neki visoki funkcioneri grada Novog Sada i eventualno visoki funkcioneri Republike Srbije. E, a ako se ne bude išlo do onih do kojih taj lanac odgovornosti pravno vodi i može da vodi, jedno je krivično pravna odgovornost, drugo je, građansko pravna odgovornost,
treće bi bila ustavna, odnosno nekakva politička odgovornost, a verujem da ima dosta ljudi koji bi svim ovim odgovornostima pravnim mogli da budu obuhvaćeni. Dakle, ako se ne bude do kraja, to bi naravno značilo da se istraga ne vodi onako kako je predviđeno zakonom, kratko da se ne vodi pošteno i savesno. Hvala vam, profesorka, puno na ovom razgovoru i na pojašnjenjima.